Momak dolazi iz Smedereva, predstavlja Fanatik, trener Nikola Vasiljević, reprezentativac Srbije, 4 puta je osvojio državno prvenstvo, u crvenom uglu Uroš Živojinović. Čuli smo Tešinu najavu, zaista ozbiljni rezultati su i za Uroša Živojinovića, 18-godišnjeg momka iz kluba Fanatik Smederevo. Opet moramo da kažemo, samo 18 godina, dosta mečeva na amaterskoj konkurenciji, takođe i na grappling turnirima. Bio je sjajan učesnik Kupa Srbije prošle godine u Nišu, osvajač srebrne medalje, osvajač beogradskog pobednika Stefan Savić prošlog septembra. Fantastični rezultati za njega, kažem, i radujemo se njegovom nastupu ovde u finalu. Tako je, Uroš Živojinović, pomenula sam i u studiju na samom početku, jeste jedan prospekt zaista srpskog MMA-a, kluba Fanatik, i sigurna sam da će i on biti jedan od kandidata koji će na nekom evropskom ili svetskom šampionatu u svoje vreme, što se kaže, uzeti neku medalju i doneti još jednu od brojnih medalja koje Fanatik čuva i neguje u svom timu. Pomenula bih samo i sjajnog Mateju Dakserovića, koji se takođe danas takmičio, takođe nosilac brojnih medalja sa velikih šampionata, između ostalog zlatne medalje na svetskom prvenstvu u Abu Dhabiju prethodne godine. Tako da Nikola i Miljan su odradili sjajan posao sa ovim mladim ljudima. A njegov protivnik dolazi iz Beograda, predstavlja Hilej MMA Academy. Njegov trener Andrej Stojanovski ovoga puta. 2023-2024. osvojio je državno prvenstvo u plavom uglu Lazar Majstorović. U plavom uglu Lazar Majstorović, predstavnik Ahilej borilačke akademije. Neće moglo biti njegov trener Ivan Đorđević, koji je, da kažemo, kada će opravdano odsutan. Opravdano odsutan Ivan Đorđević, Icko se nalazi zajedno sa Markom Bojkovićem, ajde da kažemo i najvećom zvezdom Ahilej borilačke akademije i momkom koji je ostavio stvarno trag ne samo na srpskoj, nego na regionalnoj sceni. Što se MMA-a tiče, a sada imamo i mlade nade koje dolaze iz upravo Ahilej borilačke akademije, ima dosta momaka koji će tek da se pokažu na sceni. Ovoga puta imamo prilike da vidimo Lazara Majstorovića, a kao što sam rekla, Icko i Marko se nalaze u Dagestanu na pripremima za Markov sledeći meč. I sigurno sam jedno vrlo važno iskustvo u karijeri jednog MMA borca. Znamo koliko je Dagestan važno mesto razvoja MMA sporta. Dakle se malo pre momci koji te treba se dokazujemo da realno se Majstorović našoj sceni amaterskoj dosta dobro pokazao, osvajač i Kupa i medalje sa prošlog državnog šampionata. Sve je spremno za finale kategorije do 61 kg, prvo finale u A klasi. Vladan pogled Majstorovića pred početak. Majstorović je spreman da odmah... Ne može da dočeka, da. Ne može da dočeka da uleti meč. Prva runda, međutim, isto tako ne može da dočeka početak Živojinović. Sjajno kreće ovim direktima, evo i krošeja sada. Lepo skraćuje distanciju, ulazi u nogu. Zapravo to je prešao single leg, ali evo sada ide, pokušava da ruši ovde Majstorovića. I dolazi ovde od svog prvog takedowna Živojinović. On u gornjoj poziciji, vidimo da zadaje udarca tom levom rukom. Potpuno je na leđima ovde Majstoroviću. Sada da zavuče obe kuke i da pokuša već gušenje. Nema još uvek totalno dominantnu poziciju, međutim ima dosta vremena i da radi ovde. 2 minuta i 10 sekundi je do kraja. Ide da zavuče ovu levu ruku. Problemi zaista za Majstorovića. Spustio je bradu, vidimo da ne dozvoljava da prođe ta ruka dalje, ali stiska ovde Živojinović. Sada ima Živojinović, evo ga kompletirao je, pokazuje da redu Majstorović, ali zaista se muči. Pokazuje da je u redu, ali sve bolji hvat Živojinovića. Vidimo i po reakciji Majstorovića. Za sada i dalje u borbi, sada mislim da je otišlo dosta dublje i pokazuje i dalje Majstorović da je sve okej, ne da se Majstorović, ali vidimo da Živojinović drži dosta duboko taj hvat.
ne odustaje. Evo sada ponovo nevjerovatno kako izdržava sve ovo Majstorović i dalje u borbi. Sada spakovao možda čak i bolje hvat i to je to. To je to. Borio se koliko je mogao Majstorović, izdržao par pokušaja završnice, međutim Uroš Živojinović dolazi na sjajan način, nije odustao, pomalo i to rizično, znamo da često se, da kažemo, kisele ruke takmičarima kada toliko dugo pokušavaju završnicu, međutim išao je po ono šta je naumio Uroš Živojinović, a to je pobeda završnicu već u prvoj rundi. Čekamo sada i proglašenje pobednika. Tako je, moram da napomenem da mi Živojinović izgleda mnogo bolje nego posljednjeg puta kada sam ga gledala i ono što je sigurno mnogo želeo ovu pobedu. Znam koliko su radili u svom klubu na tome, posebno Živojinović koji ima, ajde kažemo, neku manju krizu što se kaže, ali vratio se. Čekamo sada proglašenje. I novog šampiona gušenjem u crvenom uglu Uroš Živojinović, Fanatik Smederevo. Dolazi do zlatne medalje Uroš Živojinović, kao što se rekla, kaže dosta bolje u odnosu na prethodni nastup, odličan tokom celog turnira. Danas evo i sada u finalu, čestitki na zlatne medalje njemu i njegovom timu. Čućemo, pretpostavljam, vrlo brzo i njegovu izjavu. Čekam da porazgovaram kasnije sa njegovim trenerom Nikolom. Sigurna sam da ima komentara i na ovaj meč jer je veliki perfekcionista i želi da bude sve po planu. Da čujemo sada i Uroša. Osvojanje državnih prvenstava, je li ovo posebno po nečemu? Imaš neki utisak, emociju poslije ovakve borbe? Ivan, kako se zove, dolazim iz Pojeza. Prošli kup Srbije nisam pobedio, ali evo sad sam to pokazao da mogu i to je to. I želim da se zahvalim svojim trenerima, Nikoli i Miljanu Vasiljeviću najviše, što su me spremali se. To je to, idi vidi da se borio, dame i gospodo, Uroš Živojinović! Čestitke zaista Živojinoviću na sjajnom performansu. Evo gledamo sada, moram da kažem za njega, rekao se to Nikola sigurno perfekcionista, vidjet ćemo i na kraju kako će biti kada budu razgovarali posle turnira. Vidio sam da je već imao šta da mu kaže. Ono što raduje da neverovatno kako su napredovali i sa parternim tehnikama, s obzirom da znamo da je Vasiljević bio šampion Balkana Kyokushin karate. Dakle, ima šta da ih nauči u stand-upu. Ne samo, i naravno nije samo taj sport trenirao, Nikola se već pokazao i, ajde kažemo, kickboks, MMA. Nemamo dalje da dodamo šta, ali ono što je sigurno, evo, u njegovom klubu rastu pravi šampioni. Veliki šampioni, tako je. Čekamo najavu za naredni meč, čekamo borbu Uroša Čingilića i Vlade Savića, da čujemo i spikera Ivana Tešanovića.